Jeste, putovanje, ali postoje dve vrste ljudi koji putuju, onako poprilično su različite. Ja bih volio da objasnim razliku. Postoje putnici i postoje turisti. Jedni i drugi putuju, ali se razlikuje način kako se pripremaju na put, šta očekuju i kako se ponašaju dok putuju kad stignu. Turisti vole da imaju sve organizovano, kreću se u grupama, nose kofere, sačekaju ih na aerodromu, odvezu ih u hotel, dok putnik ide u sopstvenoj režiji, ne zna ponekad gde će da spava. Grubo rečeno, turisti nemaju pojma gde su bili, a putnici ne znaju gde idu. Suština je da putnici idu u avanturu, a turisti idu na odmor. Putnik dođe, ima nekakvu predstavu gde je krenuo, ali ne zna šta ga očekuje, brda se levo desno i putnik teži da se utopi u način života kako žive lokalci. Suština je da do pre par vekova učenje i putovanje su bili sinonimi. Najviše o svetu možeš da naučiš putujući, sebe doživljavam kao intelektualca, sramota me da toliko stvari postoje koje ne znam i da ne radim ništa po tome. Postoje četiri vrste bogatstva. Imaš novac, imaš status, imaš zdravlje, imaš vreme. Obično prva dva bogatstva dok jurimo status, jurimo novac, mi narušimo zdravlje, ostanemo totalno bez slobodnog vremena. Ja sam uspio da nađem nekakav balans, a ovo iza mene je moja davnašna želja da posetim Galipolje. Gledao sam film kao mali, kao 11-godišnjak, Galipolje sa Mel Gibsonom, fantastičan film sa muzikom Jean-Michel Jarre, tužan. Evo ga, iza mene. Nakon toga idemo mnogo daleko u Kapadohiju, ono to s onim balonima, vidite po Instagramima kod onih napucanih riba, a nakon toga prelazimo trajektom u Grčku i teramo do vrha Jadranskog mora, dok li god me dozvoli vreme, dok me ne pozove od kuće i trebaš tamo. Nalazimo se na trajektu, prelazimo iz evropskog dela Turske u azijski. Zajebo sam da istražim detaljno Galipolje, idemo u Troju. Tagadam, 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 tam, tam. A ovo je Evropa, a tamo je Azija. Trojanski konj, 2004. nakon završetka snimanja filma Troja, Ministarstvo kulture je tražilo, zamolilo da im se pokloni ova lepa statua da je korišćena u filmu. Junaci filma su bili sakriveni unutra, kao što legenda kaže, i izašli su i osvojili utvrđenje, otvorili kapiju, a Čanan Kale sada u svom centru ima ovu atrakciju koju se mi mnogo sviđa. Thank you.
7-8 sati vožnje iz Čanakkale, gde je bila ona statua Trojanskog konja, evo me u ovom prelepom mestu, polja Pamuka ili Pamukkale, kako se kaže. Ima ga dosta na Facebooku za porodične ljude, mada i snajke vole da se sliku, ima ga dosta na Instagramu. Gore bi trebao da se popnem peške, a to će da me mrzi samo što sam sišao sa motora. Sutra me možete očekivati u Kapadohiji. Evo mene, stojim na sred autoputa, nigde nikog. Evo ga prvi auto, posle duže vremena. Turska je u lockdownu još dva dana, mesec dana, tako čini mi se. Ideja je da se spasi turistička sezona koja dosta učestvuje u BDP ili kako se već zove Turske. Još dva, tri dana, a meni odgovara da se vozim sam, potpuno sam na putevima, potpuno sam. Vjerojatno ima neka pesma na tu temu, sam. Jebi, dešava se i najboljim. Nisam vidio ograničenje brzine. Sad ćemo da imamo koliko ću da platim kaznu. Znači, dobio sam kaznu, imam 15 dana da je platim u PTT, odnosno poštu. Oni to vide u sistemu. Ako ne platim, jebu me. Verovatno. Kapadohija je poznata po tri stvari. Po ovim čudnim oblicima stene u kojima su izdubljene pećine, u kojima se vekovima, čak milenijuma živi. Sada je to jedna ozbiljna turistička atrakcija. Poznati su po balonima koji danas ne lete jer je još uvek lockdown u Turskoj. I treća stvar po kojoj Kapadohija je poznata, jer celog života želim da dođem u Kapadohiju i napokon sam došao. Evo, naježio sam se. Iz nekog razloga imam tu fiksaciju tom Kapadohijom. Moj prijatelj, profesor Slavoljub Stanković, profesor u umetničkoj školi, ima još par meseci do penzije i prošle godine mi kaže, ja sam išao do Kapadohije motorom. Excuse me, znači čovek u pravim godinama, mislim, on jest mlad u duši, sedne na motor i preveze 2500 km, spavo na reći za spavanje, ja u šoku. U to vreme meni je vožnja motorom bila zadovoljstvo, ali više aksesori za ispijenje espresa, dođem motorom, popijem espresu u kafići, vratim se kući. Svaka vožnja preko, kaže ga, 40 minuta mi je stvarala problem, vatili me grčeli, bojali me leđa. Uglavnom, bio sam pička. Razmislim se, jebote, on je 20 godina stariji od mene, maltene. Onako vitalan, bivši karatista, putovao po svetu, nije mu strano to da spava na goloj zemlji, vreći za spavanje. Kako, čekaj, majke Boga, nabijem, šta se ja to kurčim, ako ja nešto sam kme, mora hotel, mora organizujemo. Jeste, ove stene su prirodni fenomen, to je pepeo od vulkana, jebem li ga kog, koji se zalepe i ostaje takav. Međutim, stoji teorija da su to napravili vanzemaljci. Thank you.
Inače, na persijskom Kapadokija znači zemlja lepih konja. Ovo što sad vidimo je najzebanija krivina koju si nekad u životu video. Sve sam se snebivo jer sam se spustio ovim putem, a mogu da izađem na drugi način, ali sam evo stao da vidim šta se dešava. Znači, u životu nisam video zebaniju. I da budem iskren, da kažem, strame malo da se spuštam ovde. I što bi rekao onaj Bađun, evo, nalazimo se gde ljudska noga nikad nije kročila. Eno mi ga motor dole. Divljina, opasno, domoroci. Malo se prošetam, ovo je pod zaštitom UNESCO-a. Mislim, mogo sam se siljačim da idem motorom, ali neću. Ovo je jako meka stena, lako se kruni. A meni ovo sledu ja reći, neko govno sam uletio. Ovo iza mene je John Baptist crkva iz 6. veka, kako kaže komšija. Ja se nalazim u nekom selu, a ovo je hrišćanska crkva iz 6. veka. Sutra se spuštam na obalu Sredozemnog mora, jedno od najbližih mesta Siriji, pa odatle polagački idem ka Izmiru. Noćas, odnosno sutra ujutru u 5 prestaje lockdown, i Turci koji su bili zarobljeni neki u svojim letnim kućama se vraćaju. Jedna genijalna stvar koju ja lično nisam video uživo ili nisam većao pažnju je ova takozvana kočiona rampa ili jebemli kako se zove. Postavlja se na nizbrdici, ako kamion ima problem sa košnicama, baš da ne ubije ljude, nego skrene ovde i prestaje asfalt, počinje dubok šljunak i dugačko ima da se zaustavi, a tamo su meke barikade da se zaustavi sa što manje oštećenja. Veoma pametna stvar koju još nisam vidio kod nas. Thank you.
Evo me u Alanji nakon 8 sati vožnje iz Kapadohije. Došao sam juče, bleo sam na terasi, odspavao sam, ustao sam rano. Aj, to vas boli džoka. Osjećaj kad se voziš motorom je bitno drugačiji nego osjećaj kad se voziš kolima. Mi smo naučeni na ove ekrane, sad da gledaš u ekran, da gledaš u šoferševnu. Uglavnom, u kolima, kad pogledaš, sede ljudi koji žele da budu iz tačke A do tačke B prevezeni. I oni su onako nadrkani, dok mi na motoru smo deo ambijenta. Mi smo deo prirode, mi možemo da osetimo miris vazduha, temperaturu. U ostalom, možemo da osetimo pod nogama taj asfalt koji se kreće ispod nas ogromnom brzinom. O tome lepo napisano u knjizi Zen i umetnost održavanja motora, koja dan danas slavi za jednu od najvećih filozofskih knjiga 20. veka. U planu je da odblejem još danas u Alanji, pa sutra blejem u Izmiru i onda idemo Atina i gore teramo do Dubrovnika. Nećemo imati vremena za do Trsta, jer nam Ivan Jovanović, moj srednji sin, slavi rođendan 25. Moram da budem prisutan. Pa zato se plašimo od visine. Lanjima tvrđavo na brdu i ima žičaru. Ko me tero da imam YouTube kanal. Sad ću se popnem. Nije ništa preterano strašno, tu smo na 10-12 metara iznad tla. Ne javlja mi se onaj aaa. I spričat ću vam jednom prilikom kako je došlo kod mene do promene da se bojem visine i da se bojem malog zatvorenog prostora. Kao što je sada. A iza mene Alanja. Iz Alanje cepamo za Izmir. Inače, od radosti putovanja je i... Nije to što mislite, ja sam stao da popijem kafu. 10 minuta kasnije došla Murija i strčao jedan, ja mislim, sad ćemo u apsom pošao da piše. Evo ga već sve ovdje. Uff, olade me pticurina. Update vezano za situaciju sa Murijom. Izgleda nije otišao da piše, evo, nema ga već 7-8 minuta. A i meni se prikinjalo kad sam ih vidio. Nije uopšte prijetan osjećaj. Ja sam stojimo pod rotacijom i zabodošao se na 5 cm od mog motora. Sada ću kulirati još malo, dok se ne slone, na čačkom mečku.
na obali Sredozemnog mora. Mladi ljudi u parku na obali, zezanje, osjeća se duh Pariza, recimo. Jako mi se sviđa. I tako sam ja danas saznao da... Thank you very much. Bye. Saznao sam da ne postoji trajekt kao što sam ja mislio da se ukačim pa da idem na... od Izmira do... od Izmira do Atine. Plan je promenjen, sedam na motor, idem nazad Čanankale i zabadam do Kavale. 10 sati vožnje po Google Maps. Izdržat ćemo nas dvojice. Krivo je more. Ostao sam duže u Čanankale nego što sam planirao. Bukvalno dva dana nisam uspio da platim kazne. Imam dve kazne za brzu vožnju. Išao sam nekoliko puta u pošte različite, u banke, u gradsku upravu, u policiju. Jednostavno ne biva. I direktor hotela u kome se nalazim, odnosno vlasnik, je zvao načelnika policije, saobraćajne, koji je rekao možda platiš na granici. Nije mi prijatno da idem nepripremljen na granicu, Turci imaju da budu zajebani. Ali idemo dalje. Toliko sam se drkao, a nema je kazna u sistemu, znači samo prolazim. Za sada. Dobro zezanje, jutros ukucam ja pravac Solun i dođem na granični prelaz. Tresao sam se kako ću da platim kazne, kazne nisu u sistemu, prođem, ne puste me Grci. By the way, između Grka i Turaka zategnuta atmosfera, sve naoružano. Kaže, mogu samo grčki državljani i ljudi koji imaju prebivalište u Grčkoj. Tako da ga ja duvam i idem sada drugi granični prelaz sa Bugarskoj. Strongman izduvao pri pokušaju ulaska u Grčku. Evo me u Albeniji, svašta nešto mi se izdržavalo, teramo ga na veselo, mogu sam i da se iznerviram, samo da se smestim pa ću da vam pričam. Neki zajeban hotel, nisi imam mnogo izbora. Wow! Wow, samo što sam došao. Kakav dan, kakav dan. Možemo da posmatramo na dva načina. Jedan je da sam se probao kao stromen, a drugi da sam čerik iz da me jebao samo ko nije pitao. Svi me jebali danas. Ideja danas je bila da krenem iz ovoga Čanakala i da idem, ne znam, recimo Solun, pa tamo je dalje Parga. Međutim, ono što mi nismo znali, jedan, šta će se desiti sa mojom kaznom za prekoračenje brzine i dva, nismo znali da je granica između Turske i Grčke jako zategnuta i da iz Turske u Grčku ne može dolazi niko osim Grka i ljudi koji imaju radne dozvole. I ja ustanem, pređem trajektom iz Azije u Evropu, turski deo, ufati me najstrašnija magla. Ptice su hodale pored puta, koliko je magla, 11 stepeni, sve mi se zamagalo, sam mokar, ništa ne vidim, nekako dobacim, idem ka taj iz Kale, ili kako se zove već, mesto, jako čudno, samo kamioni, koridori, kamioni, ja između njih, pešice odem, pitam, rođo šta da radim ja sa ovim, sa Auschwitzom, što sam dobio, kaže, uđi da platiš, ja dam tamo, kaže, će platiš i doći u kojka, molim? Pa kaže, nema u sistemu. I ja, jel te, nastavim. Ima tri neka punkta kad ulaziš, izlaziš iz Turske, pasoš,
i ne znam, saobraćajna, pa onda saobraćajna i zeleni karton i ponovo ova saobraćajna. I on mi zadnji kaže, rođo, nećete pustiti Grci. Ako daj, ne se baj, što me ne bi pustili Grci. Sad, ono što ja nisam znao da je situacija između Grka i Turaka užasno nategnuta. Baš ono nategnuta. I sećam se onih filmova u Vijetnamu, idem i, kako da kažem, stoje vojnici sa, ono, sa dugim cevima, sa šlemovima, vreći sa peskom, dva komada, pa još preko mosta dva komada, a oko mene neka polja poplavljena, baš kao Sajgon, Pirineš do sade. Ono, nije prijetno, svakim ostavljam kao, mogu ja, može. Dođem do Grka i kod Grka isto. Isto naružen ja. Zastanem on kao tere i nema nigde ulaz za kola. I neko, nađem nekog policajca, on kaže no. Ajde, no. Na jedan, ili zove. Po, ajde šta. I ja krenem, drkam, to ide jako dugo. Lepi predelj, uživam. Dođem gore, izađem iz Bugarske, odnosno izlazim iz Turske, ponovo provera. Ne, preto mi majke moga, nisam rekao, kad sam došao do granice, prikinje mi se. Jer jedini film koji sam gledao na tu temu je onaj Midnight Express, gde završi bajču u zatvoru beskreno. I kad mi Turčin reče, kao good to go, treći onaj 1, 2, 3, na granično prelazu između Bugarske i Turske, a te kada sam došao kući. Blago nadrkani bugarski carinik, što ono, pandur, dođemo do carinika, kao, će stanoš ovde, ću stanov. Ajde otvoriš, kajem, bate, možda biraš samo jedan. Kaže ovaj, rekao, de, taj prazan. Ajde otvori me, otvori me stvarno, imam tri kofija, ne mogu da napunim. Ideja je bila u putu, u putu sam ukapirao kad sam ušao u Bugarsku, da kad skrećem zapadno, pa je posle jugozapadno prema Solunu, da sam dalje, posle recimo 4 sata vožnje, nego kad sam bio u Čanakalo. Jedna vebe bateć idem u Rumuniju. Jer mi je ostalo u sećanjima da je otvorena Rumunija, a nisam istražio. Vozim se, ono, cel rezervar, spičem, prođem celu Bugarsku, dođem do granice, kao, ne može. Evo, uredno vakcina, test. Ovo je vakcina, kao, beri, ne može. I ja se šta ću. Mislim, vratim se, kaže mi je, baš me ko čeri kis, nije strašno, jer ja nisam turista, ja sam putnik, meni uopšte ne brine me ta drama, kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo. Jednostavno, volim da se vozim motorom, mislim da sam danas prešao oko 1000 km i sudbina je tako htela da sam sad u Albeni. Albeni je jedno ekskluzivno bugarsko turističko mesto. Meni je drago po nekoliko osnova. U ovom gradu sam se takmičio, onako bio neki balkanski kup. Room service, stigla prva pomoć. U to vreme sam se zabavljao sa svojom sadašnjom ženom, a tadašnjom devojkom, i onako njeni nisu bili baš mnogo oduševljeni. 500 godina sam stariji od nje, 13. I onako blago su obstruirali i dođe vreme, ovaj ćemo na zakončenje, pa kako, ajme polazi. Pa ne znam šta, e su daješ za mene oću, pa šta te veli kako sam, da te preseliš se kod mene. Mislim, ne tako, ne tim rečima. I poznaše me njeni na razgovor, ja, dobro to je što je. I bili smo u Albeni zajedno. To je to naše prvo, znači valjda imće da stavi srce, to je romantično putovanje. Jedino što sam slupao auto kad sam se vraćao u Sičišku klisuri, u tunelu, Turčin prešao na našu stranu, ali to je posebna priča. Današnji dan, prešao sam preko 1000 km, mislim. Profesionalno sam prelazio granice, bezuspešno. Jebeš skup hotel, ajde ću probam ponovo da uđem u Rumuniju. Šta mi teško, još jednom da budem rejected. Now I'm on reception desk and just find out what? There is no, from today,
Od juče moš suđe, ali ja sam izgleda nišao na pogrešnog carinika. Excuse me, I must fly to Romania. Yeah, you're not... Iz drugog pokušaja sam ušao u Rumuniju, a opet mi nije pustio posle kraćeg pregovaranja. Dao mi je tranzitnu dozvolu da za 24 sata moram napustim i to džerdap da izađem, znači ne mogu se vratiti u Bugarsku, moram uđem u Srbiju. Ja sam pitao, neka mi dao pasoš, šta se desi ako zajebem 5 godina zabrana ulazak u Evropsku uniju. Došao sam do Konstance, ono što sam trebao da vidim je sakriveno od očiju javnosti, to je kazino, landmark, predivan, kao da je pobegao iz James Bondovih filmova. A ja imam 24 sata da odem do Bukurešta i da izađem na graničnom prelazu Đerdap i da uđem u Srbiju. Pošto smo s oproštenjem zapljuvali Konstancu, sad idemo dalje. Aj, neću da kažem šta radi. Na engleskom je blow. Sada, koliko vidim, rumunske prostitutke radile na masi. Možda nije pristojno, ali sam stao da obučem jaknu. Pogledao sam bio u majici mnogo vrućina, ali sada full gear. A ona me gleda tužno, zna da imam 100 eura kod sebe. Iz dva puta. Stigao sam u Bukurešt i imam još svega par sati pre nego što padne mrak da snimimo nešto pa da begamo dok ne stekne 24 časa da nas ne uapsi Evropska unija i da nam zabrani da bilo kada dođemo. Nije loše ovde. Čekaj da brišem, a? A, nije loše ovde. Bravo sam. Pričamo da me ne zajebavate. Popio sam dva piva preko puta, toliko sam primoren. Morao sam pitam na recepciji koji mi je broj sobe. Bar sam znao kako se zove. Krenuo sam iz Bukurešta pre, kažemo ga, 3,5-4 sata. Imam još jedno 45 minuta vožnje do Đerdapa. Utisci iz Rumunije su fenomenalni. Bukurešt je mnogo lep grad, baš je lepo, onako jedna dobra, čvrsta prestonica.
Moram da kažem da sam fasciniran kako poštuju u saobraćaju pešački prelaz. To još nisam vidio, možda u Americi, znači ono stanu, ali nalaz zbog kazni, ili su baš ono kulturica. Ja sam napravio pauzu u nekoj šumi, inače prelepa priroda kroz koju sam prošao. Idemo dalje! Da ne brinite, uspešno sam izašao iz Rumunije, malo je duže trajalo, nešto su okopali po kompjuteru, a trenutno sam na ničej zemlji, na Đerdapskoj brani. Ne verujem da baš svi youtuberi imaju ovakav snimak. I šta da zaključim, evo došao sam juče, posle celog dana vožnje, proslavili smo mom Ivanu 17. rođendan kao da je veridba. Milion dece, nestalo im pivo već u 9 uveče. Pratite me, ćemo dalje!